Ništa ne verujem ovim političarima. Neću da glasam za jednog. Svi su isti. Globalno, bravo. Sve, kako ko dođe na vlast, sve uzima za sebe, a ono, narod, ko te jebe. To nije fair. Gde je tu narod? Narod treba da živi, da uživa. Kao biti dođe. Inflacija 93. Ova omladina ne zna kako je to bilo, oni su se krozili, ali bilo je teško. Nikad ova Srbija nije živjela, jedno za vreme kralja je živjela dobro. Bilo je okej. Ovo sve drugo je mučenje. Tito je bio dobar, koliko je bio loš, on jedino bio dobar. On je davao ljudima. A ovo sve sad, ovo sve mafija. Sve, svuda neki tender propao, ovaj onda, ti se nešto, kako kaže, ono, valjuju. Kale, brate! Zavo, zavo. Kako si? Evo, da ne budem sam. Kako si? Dobro, kale, super. Pa evo, ja trudim se da pošaljem pozitivnu energiju narodu i da narod osvesti se. Znači, ovaj, narod je napaćen i stvarno, ono, katastrofa, mislim, baš mi žao. Baš mi žao što... Pozdrav za Kaleta, brata! Što je tako, ali nije lako. Kaleta, da radim, neko ko radi, ne boj se gladi. Pozdrav. Pozdrav. Pozdrav, bravajem. Život je lep. Hoću da vam kažem da je sve sranje i da morate da budete jaki, ono, u duhu. Nemojte da pripadate nikome, pripadajte sebi. I nemojte da izdate sebe. A to je najvažnije. Jeste da je teško. Što mora da pripadaš nekome. Pripadaj Bogu. Pripadaj njemu, jer on ti je vrhovna ljubav. Sve ove ljubavi, muž i žena, brat i sestra, ne znam, ono, ljubi ovoga, onoga, ali sve je to lepo, ali sve se menja, a Bog je jedan. U duši budi vredan i čist i pošten. I nemoj niko da te tera da kradeš. Budi ono što jesi. Budi čovjek. Pomozi drugima. Bog će tebi da pomogu. Budi heroj. Ipak će neko to da vidi od ozgo. Hvala je, ne predaj se, jer život je borba.